Evo, živo u studiju imamo goste koji su došli zato što ćemo pričati o nečemu što nas očekuje narednih dana, a posebno u subotu i tu direktnom prenosu RTS. Srbija će stogodišnjicu pobjede u Velikom ratu obeležiti velikom vojnom vežbom Vek pobednika. Učestvuje oko 8.000 pripadnika Vojske Srbije, upotrebiće oko 600 borbenih sistema. Tim povodom gosti jutarnjeg programa su brigadni general Željko Petrović, komandant prve brigadne kopnene vojske, i tu je potpukovnik Milan Elenkov, načelnik operativnog centra RV i PVO, ali inače i pilot MiG-29, što možete vidjeti po njegovom kombinezonu. Dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro i dobro dan. I dobro jutro i dobar dan. Ja kad kažem dobro jutro, u ovo vreme meni kažu pa dobro, nije vaš jutro, već je dan, tako da sve jedno, bitno da je dobro. Vama je dan, vi se već danima pripremate za ovu vežbu koja nas očekuje, dakle u subotu 10. vežba, vojna vežba, kažu najveća u regionu, 10 lokacija gde će vojska da pokaže sve ono čime raspolaže. Kako će to izgledati? Pre svega, dobro jutro vašim gledalcima. Ili dobar dan nama koji smo na vežbi već od 31. oktobra. Prosto svedoci smo ovih dana da ceo slobodarski svet slavi 100 godina oslobođenja, odnosno pobede u Velikom ratu. Srpska vojska je bila deo tog ešelona, čime i tradicije nastavljamo i na to smo izuzetno ponosni. Tako da je u nekom trenutku, na osnovu odluke predsjednika Republike, vrhovnog komandanta Aleksandra Vučića, Ministarstvo odbrane i Generalštab Vojske Srbije preduzeli niz aktivnosti kako bi stvorili optimalne uslove komandi kopnene vojske, koja je ujedno i komanda ove vežbe, da u sadejstvu sa ratnim vazduhoplovstvom i protivvazdušnom odbranom izvede jednu zaista složenu vežbu i po obimu i po sadržaju. Ja koji sam u vojsci od 82. godine prošlog veka, zaista se iskreno ne sećam da je bila ovolika vežba. Zato što se pre svega realizuje na 10 lokacija, od Borovca u blizini Bujanovca do Titela i Sremske Mitrovice na severu Srbije. Zato što se izvode vežbovne aktivnosti i sa manevarskom municijom i sa bojevom municijom, znači izvode se bojeva gađanja. I zato se i zove Vek pobednika 2018. odnosno 1918. 2018. godina. Zadatak ratnog vazduhoplovstva, odnosno RVPVO na vežbi, šta ćete raditi, kako ćete raditi? Pa, kao što je general rekao, znači naš prevashodni cilj je vazduhoplovno-vatrena podrška snagama KOV-a i specijalnim jedinicama. U proteklih 10 godina nismo imali toliko veliku vežbu. Na vežbi, što se tiče RV-a, učestvuje negde oko 2.500 pripadnika. Imamo negde oko 20 vazduhoplova, više od 20 vazduhoplova. I što se tiče naših jedinica, one su već na terenu. Na terenu imamo jedinice VOIN, vazdušno smatranje, javljanje i navođenje sa radarima. Na terenu su nam izašli i PVO sistemi NEVA i KUB, dok će jedinice avijacije da lete sa svojih matičnih aerodroma. Odakle? Znači, idemo, letit ćemo sa Batajnice, letit će se iz Niša i letit će se iz Kraljeva. Vi možemo reći da komandujete jednom vežbom i zadržani ste za jednu vežbu koja je onako malo komplikovanija, reč je o Titelu, zbog toga što se sva ta komanda je pokretna, odnosno nalazi se na Tisi. I malo pre nego što smo krenuli u razgovor, rekli ste da ne pamtite da je neko do sada premostio reku. Kako je to sve izgledalo i te pripreme? Po čemu je specifično? Da, ja bih još jednom naglasio, vežba traje još od 31. oktobra. 10. novembra će biti, kako mi kažemo, dan visokih zvanica, kada će s jedne strane visoke zvanice imati priliku da prate deo tih sadržaja koje mi vežbamo, i s druge strane građani će putem javnog servisa RTS-a moći da prate u direktnom TV prenosu. Na Titelu se izvodi vežba na kojoj visoke zvanice prate vežbu u pokretu, za razliku od pasuljanskih livada Međe, Peštera, gde sede na posmatračnici i prate vežbu. Ovde se nalaze na brodu posebne namene Kozara i prvi deo vežbe koji u sebi podrazumeva, pored vazduhoplovne podrške, izvođenju nasilnog prelaska reke i sve aktivnosti koje to sadrže, nasilni prelazak reke, angažovanjem kapaciteta i rečne flotile i kopnene komponente. Posle toga prelazimo na brodska gađanja, koje ćemo pratiti uzvodno rekom Tisom na 13. kilometru
verovatno to gledaocima u ovom trenutku ništa posebno ne znači, ali kada budu videli da se brod kreće, reći će da se tokom, to je na 300 km. Da se u toku pokreta također dešavaju aktivnosti gde će jedna grupa specijalaca iz specijalne brigade izvršiti prepad na jedan brod koji se nalazi u masci, koji, verujte mi, evo ja sam danima na poligonu, svaki put se dobro zamislim da li ga vidim. E, to je zaista maskirano. Koliko je maske? Kao mi jutro sa vama. Da li ste tu ili niste? Da, baš tako. Dobro. To ćemo verovatno imati prilike, naravno, da vidimo i u direktnom prenosu na RTS-u. Evo, rekli smo, vi ste i pilot na MiG-29. Da li ćemo imati prilike da vidimo i one nove MiG-ove o kojima smo pričali mesecima unazad? Novi MiG-ovi su već uvedeni u operativnu upotrebu. Piloti su već ih vozili? Pa nema velike razlike između, zato što smo... Novi MIG-ovi su dovedeni na nivo koji su bili ovi naši MIG-ovi. Znači, to je neki nivo SD, srpska dorabotka, kako je Rusi zovu. MIG-ovi aktivno učestvuju i njihov zadatak prevashodni je čišćenje vazdušnog prostora i zaštita udarne grupe koja daje vazduhoplovno-vatrenu podršku jedinicama, kovi specijalnim jedinicama. O broju nećemo da kalkulišemo, ali svi operativni vazduhoplovi će biti u vazduhu. I gde ćemo, odnosno s koje lokacije, ako ne budemo uz naše ekrane, moći najbolje da vidimo šta sve to izvodi? Znači, na svim pozicijama od Peštera preko Međe, Pasuljanskih livada i na Titelu bit će MIG-ovi 29 da čuvaju naš vazdušni prostor, što je mi osnovna Osnovni zadatak. E sad, prvi put na terenu biće i vojska sa opremom koju smo, jel tako, do sada videli samo u različitim fazama kada smo govorili testiranja. Šta je vama najzanimljivije? Pazite, sva nova oprema će uglavnom biti korištena na poligonu Pasuljanske livade i na Pešteru. I to je potpuno i logično. Tu negdje ima najviše gvožđa, vi to tako kažete vašim jezikom. Da, najveća količina čelika će biti ispaljena upravo na te dve lokacije. Tamo su zaista najsnažnije i najdominantnije dve vežbe, taktičke vežbe sa bojnim gađanjem. I na Titelu je kombinacija taktičke vežbe i taktičke vežbe sa bojnim gađanjem, ali se, naglašavam, gađa isključivo sa brodova. Ja kad vam kažem da se sve to dešava u neposrednoj blizini Titela, to je privremeni poligon i privremeni poligon je na vodi. Ovaj deo poligona koji mi smo pretvorili naselje u deo poligona, znate kako je interesantno kada građani priđu, tačno oni znaju kada mi vežbamo. To je plaža, je puna ljudi, gledaju sa zadovoljstvom i svakog dana ih, verujte, sve više. Za razliku od Pasuljanskih livada koje su već tradicionalno mesto gde se izvode vojne vežbe, je li tako? Da. To već nije ništa novo. Hoćemo nešto prvi put videti kad je reč o vazduhoplovstvu, što do sada nismo? Pa, svi operativni vazduhoplovi koji su kod nas, ne postoji nikakva tajna, sve je javno, sve je transparentno. Vazduhoplovi koji se uvode na oružanje sukcesivno se prikazuju i ovo će biti prilika da te naše 29-ke vidimo na našem nebu. Dakle, 10 lokacija u subotu. Jeste. Imaćemo prilike sve to da vidimo u direktnom prenosu na programu Radio Televizije Srbije, a vas da gledaju pojedinci koji budu bili prisutni na delu. Ali, znači, u 8 sati do negde 16.30 direktan prenos imat ćemo stručne konsultante u studiju, vaše kolege, koji će da nam pomognu i da objasne sve ono što budemo videli u toku vežbi, a direktno vežbe, kao što ste sami rekli, Pasuljanske livade, Pešter i Titel u direktnom prenosu. Dakle, da vidimo kako to se izgleda na terenu. A vi na terenu. Da, mi na terenu. I ako mi dozvolite, ja bih samo iskoristio priliku. Građani Srbije će imati priliku da vide vojsku u jednom novom svetlu, u direktnom prenosu, baš toliko vremena koliko ste vi sad rekli. Voleo bih da se mladi ljudi u tom trenutku negde nađu pored TV-a, da vide kako to izgleda, da možda požele u nekom trenutku da budu deo tog veličanstvenog stroja, da osete šta je to miris baruta, kakve su razlike u odnosu na video igrice i šta je to zaista biti pravi srpski vojnik koji nastavlja tradicije i Živojina Mišića, i Milunke Savić, i Koče Popovića, i junaka Milana Tepića, svih onih ljudi na koje smo mi koji nosimo uniformu veoma ponosni. E, dobro ste rekli da vide razliku između video igrica i svega toga. Samo još jedno pitanje za kraj. Koliko dugo su trajale pripreme za ovoliko veliku vojnu vežbu koja je, evo, kao što smo rekli na početku, prvi put u Srbiji organizovana na ovaj način? Lepo ste to rekli. Mi vežbamo stalno. 31. smo izašli na teren i tada smo počeli te neposredne pripreme. Da bi izašli na teren, morali smo dobro da pregledamo tehniku,
da je dovedemo u stanje. I da se naprave svi planovi. Tako je, da se sve to uradi. Ostao sam vam nedorečen za onaj most. Da, sad sam se setio. U toku vežbe građani će imati prilike da vide da se skelama dovoze borbena vozila, pešadije i tenkovi koji pojačavaju tempo napada, kako mi to kažemo. Onda te iste skele se pretvaraju u most. I kada se bude Kozara vraćala posle bojevog gađenja, mi ćemo videti da je taj most napravljen. Znači, i kogod bude želeo, u realnom vremenu će vidjeti za koliko vremena se to dešava. To je most preko koga neće ići kamioni, neće ići peške ljudi, nego će ići tenkovi koji imaju preko 40 tona. I to ne jedan, nego više nije. Vidim ja da smatramo da je Titel najbolja vežba. U redu je. Šalimo se, naravno. Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo, kažete vi. Vidjet ćemo, mi hoće da bude najbolji. Mi gledamo, naravno. Živjet ćemo, sigurno sam, u svakoj. I da sve krene po planu. A vas zasluži vedro nebo. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.